Kaj kurat tu slišamo da bi mi bilo? Da ti... Gotovo ne znaš uvođenja. Nema uvođenja. Memorije. A u nogu mu baci lopu. Ja imam za minutu, dvije samo. Srce bude zgrabilo Mirko Vopte, evo, znaš koliko je to... previše, evo. A 31 broj. Kako je jedan? Ne. Joj. Stavio na crtu sad. Ovo je pet nova, a? Stavio na crtu sad. Dobro. Kuš, Pero, kad ti nema ko skočit, viš kako to? Kad neko nema dobru loptu, dodat, e. Ovo moram izaći na luk. Svi ste mu banano na priču, ja vidim. Jebete se jedan godavaj. Sad bi sutno pravil, ali ne može odmah gore. Mirko, znaš kak bi rekao Igor? Igraj se s njim. Oko njega krugove radi. Jedan šut igra sve. Znaš da pukam to. Nego kaj.